I veliki pozdrav svima ljudi, Luxi ovdje, dobrodošli u moj novi video. Ljudi, nije nas bilo jako dugo, znači nisam snimio 2 dana klip zato što sam nešto spremao oko kompjutera. Dobio sam konačno kompjuter, ljudi moji, sad možete očekujete mnogo bolje klipove, mnogo bolji kvalitet i sve mnogo bolje. Tako da ljudi, obavezno lupite jedan like za sve ovo, podržite ovaj video zato što sam danas uspio da skemujem fucking skemera koji me toliko već puta skamuo, tačnije jedan put me skamuo, sad sam ja pokušao njega da skamujem. Uglavnom, vidjet ćete šta se sve desilo, neću sad previše nešto da vam pričam zato što će sve saznati tokom ovog videa. A mi nego pošto krenemo na taj video, želim da vam kažem da me obavezno zapratite na Instagramu, upisan sam kao Luka Maksimović CC, znači imate na ekranu, naravno svi me followujte tamo ćete da vidite kad izlazi novi klip, možete mi tražiti pozdrav i tako dalje. Malo ću napraviti pauzu svojim klipovima od napolje, tipa jedno 2-3 dana će izlaziti ovakve klipe i sa voiceoverom, poslije ćemo nastaviti napolje da snimamo, možda će biti i neke reakcije, verovatno će biti neke reakcije na neke klipove i tako dalje, zašto sad idemo puna akcija, svaki dan klipovi i idemo do tih 1000 subscribera. Znači, hvala vam na 720 subscribera, ljudi, oh my god, what the fuck, jako smo blizu tih 1000 fucking subscribera, ljudi, ne mogu da verujem da toliko brzo rasamo, sad dobijemo nekdo oko 2-3 subscribera dan, što je fucking awesome što se mene tiče. Uglavnom, šta se desilo, ja danas bilem na Faceu, dobio kompjuter, sve ono lepo namestio, radio cable management, znači nabuđio sve do kraja i ja vidim, dobijam zahtev. Ja rekao, dobro, vjerojatno neki pratec kad ono, Marko Fortnite, isti taj fucking lik što me je skemovao. I rekao, ma 100% se neko sprda. I kako se zove, samo sekunda da otvorim ovo, on meni pošli poruku ovako: misliš da ću prestati ako si mi ugasio profil? E pa ne, malo si se prevario. Ok, ja ono zbunjen, totalno mu odgovaram zašto ovo Rajzar ne možeš lepo da ispoštuješ ljude. Ovdje sam se zajebo, napisao sam ispoštujem, znači ispoštuješ ljude. Zar je lakše da ispoštuješ čoveka ili da ga skemuješ? Mislim, ono, totalno je lakše, brate, da ga ispoštuješ i da bude to bojica zadovoljni, a ne, on mora da skemuje. Kaže, ne, naravno da ne mogu u ovom svetu, ništa nije pošteno, to valjda znaš. Njemu napišem ovako, sada sam rekao, ok, nisam mogu više da verujem ovom liku, uzet ću i skamovat ću ga da vide kako je kada on nekog skamuje, da se nauči više ove pameti. Tako da ja njemu napišem, slušaj, daći ti nešto ako prestaneš da skamuješ. On je automatski govorio, baš me zanima šta imaš da mi ponudiš. E sad ja nisam znao šta da mu napišem, ali ovako, ukoliko mi obećaš, mogu ti dam previše OG account. Znači on me pita šta ima da mu ponudim, ja sam rekao da mogu da mu dam previše OG account. Kaže, zar si ti zaboravio da ja skamujem ljude, nema šanse da imaš neki bolji account. E sad, ovdje sam morao da izmislim neku totalnu izmišljotinu kako bi on pao na ovo, zato što lik ima najbolji account, je bukvalno, znači nema šta nema. I ja mu napišem, da, ali ovaj 1.000.000% nemaš. I ovaj kao, što se smeje. I sad on kaže, ajde što imaš na tom akauntu, već je toliko radosno, 100% hoće taj akaunt, ali ja, ljudi, nisam toliko glup, tako da on ne može nikako tu da me skemuje. Ja mu napišem, imam skinove koji trebaju tek da izađu, on napiše odakle to, ja mu napišem, našao sam lika što radi u Epiku i dao mi je. Uglavnom, ovo sam toliko izmislio da nema šansi da neko izmisli, on kaže, da li imaš neki dokaz? E sad ja napišem, imam kao dokaz taj account, imam full mail i sve, sad naravno moraš dođeš nešto da bi ga dobio. I on sad kao, ajde, nemam šta da izgubim, kao on, nema šta da izgubi, moj majmune, možda izgubiš opet profil, zato što je njemu profil bio ugašen. Znači ljudi, uspjeli smo tobe, ugasili smo mu profil i to je veliki uspjeh za nas. Tako da ljudi, sad svi da mu prijavite i ovaj profil, tako da lupite mi like na videu, followite me na Instagramu i subscribeujte se. Tako da nastavljamo odmah dalje. Ja mu napišem ovako, sad, ovo što ću napisati nemoj nikada da ste pokušali da uradite. Pazite ovako, otišao sam na jedan sajt, nebitno kako se zove, uglavnom sajt gdje možete uzmeti druge IP adrese preko linka. Ušao sam, registrujem sam se, stavio sam moj tamo YouTube i napravio sam link za YouTube moj account gdje vodi i ja mu direktno uzmem IP adresu. Ja sam napisao ovdje, slušaj, dođi ovdje i tu je moj YouTube kanal, subuj mi i daću ti account i pošlijem ovaj link. Naravno ovaj link će biti zamućen da neko ne bi od vas slušao tamo i video da kako se zove, mogu da mu uzmem account, tačnu adresu. Kaže, ok, subo sam te, sad mi daj account. Ovo kad sam video, ja odmah idem da provjerim kad ono,
bam, ljudi, vidite, ovo je njegova adresa i sve to, ja ću naravno blurovati, ali ja ću vidjeti tako da ću moći da iskoristim protiv njega. Koliko opet krenuje nešto da skamo i da se zajebava. I kaže, ok, super sam daje account, ja mu napišem kao haha, upravo sam uzao tvoje IP, pazi se, kažu, neće se ovako završiti. Baš me zanima da li se neće ovo ovako završiti. Znači ljudi, to je bilo to za ovo trolovanje s kamera. Znači pokušao sam što više da ga trolujem, trolovat ćemo ga i još naravno, zato što mi nije sad blokirao, tako da mogu da ga trolujem. Tako da ljudi, eto, to bi bilo to, danas ste uživali, ja sam malo bolestan, tako da mi je malo čudan glas i moram još da nađem neki malo bolji mikrofon, ovaj mikrofon je baš ono shit. Tako da ljudi, uglavnom ovo je bilo to, ja sam bolestan, ne mogu duže da pravim klip, ovo sam na brzinu da snimim, jer mi ne da ova bolest, zašto moram da budem do kretu, da odmaram. Tako da ljudi, to je bilo to, danas ste uživali, a mi se vidimo u sljedećem videu, a do sljedećeg videa, budite mi podrženi, lupite like, subscribe se, followite na Instagramu, a mi se vidimo u sljedećem videu i čao!